Profesor dr. Vlada Veljković, profesor Tehnološkog fakulteta u Leskovcu, po stažu, da tako kažemo, jedan od najmlađih akademika. I u pripremi ovog razgovora smo razgovarali zapravo jedini leskovački akademik koji živi u Leskovcu. Šta za vas znači ova odluka da postanete član Srpske akademije nauka i umetnosti? Pa, ta odluka koja je to došla iznenada u poslednjih godinu dana mog radnog veka, znači veliko priznanje za mene, za moje bivše profesore, za moje asistente, saradnike, doktorante, magistrante, znači, verujem, na osnovu reakcije kolega s fakulteta puno i njima, dakle, samo i ustanovi, a po reakciji gradonačelnika ocenjujem da i znači puno Leskovcu. Tako da, eto, znači, jako sam zadovoljan, srećan sam tom odlukom. Kad kažem neočekivanom, postupak koji je sproveden je na neki način van vremena. Znate, ja sam predložen od strane Ogranka, SANU u Nišu, pod rukovodstvom predsednika akademika Ninoslava Stojadinovića, s kojim sam se znao površno, kao kolege sa universiteta, ali sa kojim nikad nisam radio, nisam bio blizak, koji je na isti način izabrao i druge kandidate sa univerziteta u Nišu, samo na osnovu referenci u naučnoj bazi Scopus. I da u ovom današnjem vremenu neko na takav način bude uočen, izdvojen iz reda nastavnika na univerzitetu u Nišu i promovisan za kandidata, pomalo je čudno, neverovatno, ali eto je završilo sve isto tako neočekivano. Da ste me pitali pre godinu i 15 dana da li uopšte razmišljam, da li sam sanjao, ja bih vam rekao, niti sam razmišljao, niti sam sanjao. Ispred mene postoji moj profesor Dejan Skala, moj mentor, koji je po meni puno bolji kandidat i mnogo godina ranije, pa onda nisam ni ja očekivao da, ako on nije, da ja budem, eto tako. Sad, on kaže da je mu je velika satisfakcija i čast da, kao profesoru, da sve to ja prošao tu manjinu naučnika u Srbiji. Dobro, a da li ovo znači zapravo da se, tako kažem, ta najznačajnija akademska ustanova u Srbiji otvara i prema intelektualcima, profesorima koji rade u lokalu? Pa sigurno. Znači da se ipak ne gleda odakle je kandidat, nego samo gledaju njegovi rezultati. To je očigledno na mom primjeru. Dobro, ono što se prepričava u krugu vaših prijatelja kao neka vrsta urbane legende, da zapravo i kada ste bili u Americi, da ste jedva čekali kad ćete da se vratite u Leskovac. Kojim povodom ste bili u Americi zapravo? Ja sam, eto tako isto, kao retka zver, dobio Fulbrightovu stipendiju na konkursu 83. godine i boravio sam cele školske godine 85-86. u Americi, u Teksasu, na eminentnom universitetu u Austinu i u Bryan College Stationu. Međutim, uslovi koje sam u to vreme imao u zdravlju uopšte nisu bili loši nego od uslova koje sam imao tamo u Americi, to je jedno. I drugo, emotivan moment je presudio da se vratim. Dakle, s jedne strane, radni uslovi koji su bili jako kvalitetni, a s druge strane, taj emotivan moment, nostalgija za Leskovce. Profesore, možemo li ukratko za naše gledalce da prepričamo zapravo vaš akademski put, da tako kažem? Pretpostavljam, Leskovačka gimnazija najprej posle toga? Ne. Bilo je u to vreme bolja, po mom mišljenju, srednja hemijsko-tehnološko-tehnička škola zdravlje, koju je onadašnje rukovodstvo formiralo za potrebe tadašnje fabrike koja je bila u usponu, u velikom razvoju. Znači, 68. godine sam upisao srednju hemijsku školu, za koju nisam ni znao da postoji do tad.
ali moj otac je odlučio da to bude, jer kako je rekao, ne znam, više voli fudbal, pa možda odede u fudbalere, ovako će mu, kaže, boce dati parče hleba. Zaista taj potez, znači upis u hemijsku školu, je prvi ključni moment da, na putu do, evo, do današnjih dana. Škola je bila na vrlo visokom nivou, možda na višem nivou nego srednje škole u to vreme. Zatim mi je fabrika dala stipendiju za studije na Tehnološkom fakultetu, Tehnološko-metalurškom fakultetu u Beogradu, od 72. do 77. godine. Tu sam imao prilike, naravno, da sretnem i da radim sa jako dobrim ljudima, pre svega, naučnicima i profesorima. Posebno ističem, nažalost, pokojnog Dušana Simonovića, od kog sam diplomirao i magistrirao, koji me je uveo u nauku početno, ali i koji me je naučio da razmišljam inženjerski i da su inženjerski rezultati podjednako važni kao i naučni rezultati. Pošto na po završetku studija nije bilo mesta za asistenta, a završio sam međuvremenu i magistraturu, otišao sam u vojsku i posle vojske opet nije bilo mesta za asistenta na Tehnološkom fakultetu u Beogradu. Ja sam se onda vratio u zdravlje kao bivši stipendista i tu počeo sa naučnim radom u okviru sektora za istraživanje i razvoj tadašnje fabrike. Fabrika je zaista ulagala puno u nauku, istraživanja, u razvoj. Nisu u odgovarajućoj meri, saglasno tim sredstvima koji su ulagani i korišćeni rezultati, a bilo ih je puno, iz raznoraznih razloga, u koje ne bih hteo da ulazim, jer nisam ni u to vreme znao sve razloge, imao sam neko svoje mišljenje, ali verovatno da nisu potpuno tačni, korektni, pa da ih ne iznosim. Tu sam prijavio doktorsku disertaciju, započeo je, pod rukovodstvom tada docenta Dejana Skale, kome sam bio prvi doktorant i sa kojim sam naravno razvio još više u nauci. Iako kažem da sam 95% svih ovih svojih poznatih sposobnosti vezano za naučni rad dobio od njega, eto to neću da ne pogrešim, ja sam jako zahvalan. A da li je to sve što ste uradili i zapravo te kapacitete koje posjedujete, da tako kažemo, na modern način, da li je dovoljno prepoznato u jednoj lokalnoj sredini kakva je Leskovac, ne kažem trenutno, nego inače, kroz vreme, da li uopšte taj dar i to znanje, ne samo kod vas, nego i kod još nekih ljudi koji su morali da po svoju satisfakciju da odu iz Leskovca, prepoznato u ovoj sredini? Kao i u svim strukama isto, znači ima ljudi koji se ističu radom i koji se manje ističu ili se ne ističu, a ljudi vas onda prihvataju emotivno, ili vas vole ili vas ne vole. Dakle, imao sam i od nekih veliku podršku, od nekih komplikacija i tako, ali i to je život. Ja se jedino nisam dao da me ometaju u radu. Znači, kad sam posle povratka iz Amerike dobio nastavničko zvanje, a radio sam još uvijek u zdravlju, onda se trudio da to svoje znanje prenesem na mlađe, na stente, na u to vreme magistrante, nismo imali doktorske studije, a kasnije na doktorante. Tako da je, eto, ja sam se kroz njih isto usavršavao. Ukupno imam 13 doktoranata, 8 magistranata, jedno porodično stablo je napravljeno. Sad moji doktoranti imaju svoje doktorante, čak imam i tog naučnog pravunuka. Znači da je to je znači četvrta linija u stvaranju kadrova. Moji doktoranti su dekan, dva prodekana, tako da eto, to je neka satisfakcija. Dobro, i da li vas onda oni pitaju za savete? Nekada. Sad su oni na većoj poziciji. Moj pristup je nenametljivost. Dakle, kad god ima potrebe, ako sam se i dogovorio sa rukovodstvom, kad god imaju potrebe za nekim savjetom, za pomoći,
stojim na raspolaganju, pogotovo što u Beogradu imam jako dobre veze sa kolegama na, ne samo na Tehnološkom metalurškom fakultetu, nego na drugim fakultetima, da tu uvijek mogu, sam spreman da, da pomognem. Koliko Leskovac ima talentovanu decu za nauku kojom se vi bavite? Sad je tu jako važna vremenska komponenta. Dok je Leskovac bio grad kozmetike, farmacije, tekstila, dok su naši studenti imali zagarantovan posao, onda su i bolji đaci dolazili kod nas. Sad kad to više nije slučaj, kad teško je da nađu posao, kad nađu posao da je mala plata, sve je manji broj, da kažemo, visoko kvalitetnih srednjoškolaca opredeljeno za upis na, na naš fakultet. I ne bih mogao da kažem da, je kvalitet danas isti kao što je bio kvalitet recimo pre 20 godina ili pre 10 godina. Da, a šta mislite, da li to može i da li ima nade da se promeni uopšte? I odnos prema nauci i odnos prema ozbiljnom studiranju, zatrpani smo kupljenim diplomama, ponudama, da je zapravo sve na prodaju. Pa čak i taj sertifikat o navodnom znanju koga nema. Ako ne rešimo taj problem, nema nam spasa. Ono što je još jedan grčki filozof u svoje vreme pisao, ako Atina nema obućare, će bosi, ako nema mesara, naučit će se da kolju, ali ako nema i učitelja kvalitetnih, Atina će propasti. Pa valjda će se odnos prema, prema nauci promeniti. Tako da, bez visoko kvalitetnih stručnjaka nema napretka. A koliko ima visoko kvalitetnih stručnjaka na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu, na kome i vi? Pa evo, da se pohvalimo, mi smo ove godine ušli prvi put na Šangajsku listu oblasti hemijskog inženjerstva. Naravno, doprinjeli su i nastavnici sa drugih fakulteta koji imaju obljavljuju u toj oblasti, ali je gro radova naših ljudi. Dakle, na Univerzitetu u Nišu smo mi uz matematiku jedini na ove godine na toj Šangajskoj listi, tako da to samo po sebi govori da ovdje ima puno kvalitetnih ljudi. Naravno, sa povećanjem kvaliteta širi se broj ljudi koji mogu da odgovore kvalitetno na naučne izazove, ne samo na nivou fakulteta, nego i na nivou zemlje, nego i u svetu. Ova vest je tim veća, zato što zapravo čini se, ja kao laik imam utisak da pomalo i na Niškom univerzitetu, Tehnološki fakultet u Leskovcu se smatra kao onako istureno odeljenje tamo u Leskovcu, pa, kao što i svude postoje takvi. Da vam kažem, za većinu je ovo bilo veliko iznenađenje pojava fakulteta, odnosno univerziteta na Šangajsku listu, zahvaljujući našem fakultetu, ali to je samo za neupućene. Tako da, to ljudi koji su u bliskoj saradnji sa nama, koji su u oblasti, znaju da ovdje ima jako kvalitetnih nastavnika i naučnika. Koliko vi imate objavljenih naučnih radova i koliko je to važno u čitavoj toj vašoj akademskoj? Pa uvek postoji neka sredina između kvaliteta i kvantiteta. Čak i neke kvantitativne mere koje se koriste danas za kvantifikaciju nisu uvek najbolje i ne govore uvek sve. Evo, onda zavisno od baze do baze menjaju se ti brojni pokazatelji. Tako da, evo, ja ću reći na osnovu baze Scopus, moj taj čuveni Hirschov indeks je 27 bez autocitata, broj citata bez samostata je iznad 2600, broj radova na Scopusu je 140, to znači radovi koji su na, kako zove, SCI listi, znači međunarodni priznati radovi. I kako ste onda rangirani po svim tim parametrima? Pa ne postoji takva rang lista. Znate, nije isti broj radova, broj citata i Hirschov indeks u apsolutnom smislu u različitim oblastima. Neke oblasti su propulzivnije, moja inženjerska nije tako propulzivna, tako da sve je relativno. Da li spremate nešto novo sem ovih aktivnosti oko
predavanje na fakultetu i ostalo, rada sa studentima, sa ljudima sa master studija, sa doktorantima. Ja rukovodim jednom ekipom od 15-ak što nastavnika, što doktoranata, što istraživača saradnika, koja se bavi u oblašću sinteze metile stara masti kiselina i popularnije proizvodnjom biodizela. I tu stalno pomeramo granice. Naši rezultati su zaista liderski, ne samo u Srbiji, nego i u regionu, a ne mogu da se ni, mogu da se meri sa svetskim rezultatima prednosti. Znači, tu pravimo neke nove ove prolaze, probe. Da. Da li postoji, koliko je mogućnost da recimo ta vaša naučna otkrića budu primenjena možda sutradan u praksi? Sad ću vam reći, ja imam pet registrovanih, znači priznatih patenata, dva su još iz zdravlja, ta dva nisu primenjena u zdravlju, jednostavno nisu bila interesantna nekome. Jedan patent imam u saradnji sa grupom sa Beogradskog hemijskog fakulteta, koju je predvodio pokojni Jovan Vučtić, koji zaslužuje da ga pomenemo prilikom, i koja je napravila, ako tako mogu da kažem, proizvod koji je poznat pod komercijalnim nazivom oligogal selen. Radi se o selenskom kvasu, popularnije rečeno. Patent, odnosno licenca za taj proizvod je prodat Galenici i proizvodio se dugo u Galenici, pa je onda patent prodat ICN Makedonija u Skoplju i ne znam da li se sad proizvodili, ali sredinom prošle decenije se proizvodio u Skoplju. To je malo dva patenta zaštićena za poboljšanje proizvodnje biodizela, nikoga na to ne interesuje. Tako da eto, to je. A to bi zapravo moglo da utiče na mnogi stvari, na život, na okolinu, koji, na ekonomiju. Ja nemam novac, mi koji radimo na tome nemamo novca, nije bilo zainteresovanih koji će to da povuku, da rade, i eto, nije se realizovalo. Kako vidite vi budućnost nauke, uz sve ovo o čemu smo već govorili, uz sve ovo što se dešava sad i u ovom trenutku? Pa tamo gde se ulaže novac, nauka će se razvijati, tamo gde se ulaže novac, ona će da stagnira, pratit će koliko god može te svetske trendove, ali će uglavnom kaskati tove. Znači, bez novca, kao pokretača, nema napretka. I da li je ambicija da sada kao novi član SANU možda budete bliže akademiji, u smislu odlaska iz Leskovca, ili vi ostajete verni svom gradu? Ne, pa nema nameru da. A već sam u godinama kad je teško naći posao u Beogradu, tako da nisam ni razmišljao ovih godina, tako da ni sad ne razmišljam. Da li biste na kraju ovog razgovora imali nekakvu poruku za mlade ljude koji ipak misle da bi trebalo u životu da se ozbiljno obrazuju i da se možda ozbiljno bave naukom? Svaki rad bude nagrađen, pre ili posle. Dakle, odgovornost, vrednost, marljivost mora da se isplati. Ne samo u nauci, svuda. Tako su se stavili svoju decu. Hvala vam na ovom razgovoru. Nema na čemu, hvala vama.